popularni influencer Veselin Vladimir Zvekić otvorio je namenski račun i pozvao svoje pratioce da mu svako od njih uplati po 1 euro kako bi mogao da kupi stan. On je za sebe već izabrao nekretninu, a jedino što mu je potrebno da ostvari svoj san je dovoljan broj ljudi koji će mu rešiti stambeno pitanje. Da li ova objava, osim toga što je izazvala veliku raspravu na društvenim mrežama, ima i neke zakonske prepreke i kako je došao na ideju da od pratilaca traži novac da bi kupio stan? To su pitanja upravo za Veselina Vladimira Zvekića, a sa nama u studiju je i advokatica Ana Selak. Dobro jutro, dobrodošli i hvala što ste došli ovoga jutra u naš studio. Pitamo i vas, dragi gledalci, da li biste nekoj slavnoj ličnosti uplatili novac da kupi stan? Odgovore možete da pošaljete na brojeve koje vidite na ekranu. Opcija 1 da, opcija 2 ne. Posle ćemo i to da prokomentarišemo kakvi su vaši stavovi. Veseline, hajde odmah da krenemo od pitanja iz najave. Kako je došlo do toga da ti od svojih pratilaca tražiš novac, odnosno po 1 evro, da kupiš stan? A ono što sam ja videla jeste da ti imaš preko 300.000 pratilaca. Ako bi se svako od njih aktivirao, to je zaista ogroman novac. Jeste, ali to uopšte nije tako. I to nije, pre svega, dobro jutro. Hvala vam što ste pozvali, što ste me pozvali da čujete moju stranu priče. Ja Hvala pre tebi svega, što si došao. Ja pre svega moram da se obratim mojim prijateljima koji me gledaju kraj malih ekrana. Ljudi, samo da vam kažem da je trema prevelika i pritisak takođe. Ja ću se potruditi da artikulišem misli i da kažem ono što želim. Poneo sam čak i papir sa svim stavkama koje želim da pređem, jer ne želim da ostanem nedorečen i ne želim da se ponavljam, jer se digla tolika hajka, digla se tolika frka i panika da smo ovoliko ažurni kada su goruće teme u pitanju. Ja ne znam gde bi nam bio kraj, ali moram reći samo da ovo nije istina, da ja nikoga od njih nisam pozvao da mi uplaćuje taj novac. To je bila samo jedna šala koja je otišla po zlu. Je li tačno da si otvorio namenski račun za to? Ja ne znam, ne znam zašto je ljudima to čudno. Ja sam uradio nešto što svi iz ove branše imaju od vremena pa do sad. Ovo je jedan način preko kog ljudi koji prate te kreatore, online influencere, youtubere, blogere, sve ljude koji su kreatori, ljudi koji ih vole i cene, daju određenu svotu novca, neki stimulans kako bi osoba nastavila da radi. Hoćeš da kažeš da je zapravo svim influencerima praksa da imaju te svoje račune preko kojih ih podržavaju ljudi koji ih prate. I to je sasvim normalna pojava. Ali ne znam zašto se sad digla frka i panika oko ovoga. Ja mislim da je tu najveća greška bila što sam ja iskreno odreagovao, jer ja se ovome nisam nadao. Ja ispričat ću vam kako je došlo do toga. Prijatelj jedan, poznanik, traži da kupi stan i kontaktirao je tu razne neke agencije, dobijao je ponude i to. I rekao mi je koju kvadraturu može da kupi za taj novac. I rekao, no i sad postao skuplji od BGA, čoveč, ovo je nevjerovatno. Rekao, ja ću ovo da podelim sa svojim ljudima, imam široki auditorijum i uvek se međusobno pomažemo, uvek radimo razne akcije, ali eto, nekako se to zaboravilo. I pitam ih da li neko od njih prodaje stan i počeo da dobijam ponude. Pre svega, samo da kažem da ja ovo planiram već godinama, ali usled raznih faktora, stagnacije, depresije, loših osjećanja, prosto sam bio u nekoj stagnaciji gde nisam aktivno i smerno težio ka tome, pa sam jednostavno prepustio da to ide svojim tokom. Iako imam deo kao kaparu da dam za to nešto, samo mi je falio taj određeni iznos. I kada mi je stigla ponuda za taj neki stan, ja gledam, rekao, ja moram da se aktiviram. Ja ovo moram da imam sad ili nikad, sad je pravi trenutak. Jesi išao da ga vidiš? Da, da, da. I znam tu osobu koja mi je ponudila već dve godine. I dobro, i sad si vidio da je potrebno neka određena svota. I šta si tačno radio? Ja podelim to sa svojim prijateljima, ja tamo sve delim i nemam problem da to priznam. Apsolutno sve ti ljudi znaju o meni. I ja podelio sa njima. Ti mi ispričaš, išao sam da vidim stan. Ja našao neki stan, Bože, sačuvaj, kako je lepe. Ja ne znam šta da radim, da li da uđem u neki reality, da li da zovem neke zelenaše, ali neko od njih zelenaš da mi da te pare, pa sam se onda našalio da nije neko od njih možda tajkun ili skriveni bogataš koji je samo čekao da to objavim pa da mi kaže, ej, evo ti 50.000 evra, tebe sam čekao da ti dam, ne moraš da mi vraćaš. I to je bila sasvim jedna interna šala sa mojim prijateljima koji me prate. I naravno, to je otišlo po zlu. Ja ništa od toga nisam imao pre ovoga, ni taj Patreon, ni taj PayPal, ni MyCoffee, ni GoFundMe, ne znam ni da li se dobro izražavam, ali sve su to platforme koje ti ljudi koriste. I ja
kontaktiram prijatelja, kolegu, Mario Vreće. Mario, hvala ti. On mi je pomogao da napravim taj PayPal. A čekaj, da napravim... samo korak pre toga. Oni ti se nude da ti... Da. Pardon, izostavio sam najbitniji deo. Kada sam to sa njima podelio, i to imate na mom Instagramu u mojim highlightsima. Sve, ne sve, samo delić poruka koji su meni ljudi slali. Ves, otvori, ves, otvori, ves, otvori, ves, otvori, ves, otvori, daću evra, daću 2 evra, daću sve. I to je sve bilo na njihov nagovor. Ja sam to kasnije onda i otvorio i prvo nisam ih hteo. Ti kažeš pošto ne bih. Ne, prvo nisam ih hteo. Prvo sam hteo da, i to se još uvek rešava, i samo da kažem nešto, dušmanima. Nismo skupili ni 16% od ukupnog iznosa za taj stan. Samo da vam to kažem i da možete mirnije da spavate. I ako se to desi, ja ću to kupiti svojim stambenim kreditom, na kom radim i za koji ću znati do kraja nedelje da li će biti ostvarljivo ili ne. I ovim putem pozdravljam Filipa. Ako se to obistini, ja ću uz pomoć toga kupiti. Ali, ovo je tako počelo. Ja sam to napravio, objavio. Sutradan mi šalje drugarica poruku, nemoj da ulaziš na Twitter. A ja sa njima imam baš čudan odnos. Sa kim? Sa njima, sa Twitterašima. Aha, sa Twitterašima, sa ljudima na društvenim mrežama uopšte, a naročito Twitter, je li to? Ne, konkretno Twitter. Nemam ja problem ni sa kim van toga. Ali sa njima imam tako neki odnos gde su me uvek provlačili kroz blato s početka moje karijere, koja postoji evo već pola decenije, više od pola decenije. I onda u nekom trenutku mi ljudi šalju, eno, hvala te na Twitteru. Molim! Stvarno se to dešava, nisam mogao, pošto ja cenim Twitter iskreno, jeste to malo mračna i stroga, žustra platforma, ali ljudi, ja sam mislio da ti ljudi oblikuju mišljenje javnog mnjenja i bitno mi je njihovo mišljenje iskreno. I sada kada su počeli da me hvale, reku, Bože, hvala ti, Bože, konačno je došao taj trenutak, kada ono, desi se ovo. I naravno, ja kad sam počeo to da čitam, ne mogu da verujem koliko su ljudi spremni da lažu. Koji te komentar najviše zabolao? Šta on hoće? Šta on ne zasuče rukave? Šta on ne ide da radi? Ima i ruke i noge. Šta njemu fali? Zašto on ne ide da radi? Ovde ljudi dižu kredite po 40 godina. Zašto njemu da se pomogne? Neka se pati i on. Bukvalno. Ljudi ne znaju ti ni 1% kroz šta sam ja prošao i nisam došao ovde da se žalim i da govorim o tome. Ljudi koji me prate i moji prijatelji znaju 30%. Uradio sam jedan intervju gde sam rekao 50% onoga što sam prošao, ali ja, moji rukavi su zasučeni od malih nogu. Vratit ćemo se sad na to. Ana, pustili smo prvo Veselina da nam ispriča kako je došao na ideju i šta je tačno uradio. I hajde, postavlja se pitanje odmah, da li postoji neka zakonska prepreka da se uradi nešto ovako? Da neko otvori neki namenski račun i da ako je neko voljan da mu uplati novac, to prihvati. Ovo što smo čuli sa pravnog aspekta dosta je diskutabilno, kontradiktorno. Zašto? Kada govorimo o ovakvim vrstama uplata, gde bi se ostvarila određena svrha da neko primi određeni novac, tu razlikujemo dve vrste uplata, to su donacije i sponzorstva. Iz priče Veselina ne može da se zaključi da li se radi o donaciji ili sponzorstvu. Dok nisam došla u ovaj studio, bila sam mišljenja da je reč o sponzorstvu iz razloga što za donaciju neko donira određeni novac i ne očekuje ništa za uzvrat. Iz njegovih objava moglo se videti da će onda nastaviti da animira ljude putem svojih društvenih mreža i sve ono što je do tada radio. Dakle, postojala bi neka protivčinidba. Onda bi se radilo o sponzorstvu. To su dva različita aspekta, onda se različito oporezuju i različiti su pravni poslovi koji se ugovaraju da bi došlo do njih. Samo sad pre nego što nastavimo kako se šta oporezuje, jel su u pitanju donacije ili sponzorstvo? Donacije. Donacije. Da, pazite, nije važno šta mi tvrdimo. Možemo Miloš i ja da sastavimo ugovor o donaciji, a sve što smo u ugovoru predvideli je sponzorstvo. Ja ću Milošu dati određeni novac, on će mene da... Ne. Znači, gleda se pravna priroda ovog posla. Čak i ukoliko na ugovoru piše ovo je ugovor o donaciji, ukoliko je pravna priroda, ono što proističe iz ugovornih odredbi, sponzorstvo, smatraće se da je ugovor o sponzorstvu. Da li je Selin konkretno, da li on radi nešto protivzakonito? Ne u smislu krivičnog dela i slično. Tu ima elemenata prekršaja.
a to je pomenuo je to rade ljudi u mojoj branši i slično. On obavlja delatnost za koju, pretpostavljam, nije registrovan. Znači, to bi bilo sporno u ovoj situaciji. To je jedan prekršaj gde je inspekcija nadležna, kazne su od 50 do 500.000 dinara za fizička lica i u tom domenu smo. Nismo u domenu krivičnih dela. Da li mora da bude da registruje svoju delatnost ako on prosto zbog možda zbog sebe on to radi igrom slučaja sakupio veliki broj pratilaca. Evo meni Miloš kaže, ja Anđela, baš mi se kupuje ova olovka, ja kažem, evo, ja hoću da ti dam. Šta je tu on lošo? Mora. Znači, jedna olovka i nekoliko stotina hiljada evra ili slično, prilično se razlikuju, složit ćete se. Da, doći ćemo do samog iznosa, nego sam hteo da vas pitam, on prosto snima neke klipove, recimo. Igrom slučaja su to ljudi vremenom nazvali influenceri, da su to influenceri, ali on to možda radi zbog sebe, možda zbog nekog u kući, igrom slučaja, posle možda počne da radi to zbog drugih ljudi. Da li on mora da bude registrovan kao bilo koje lice, poslovno lice, da li je to preduzetnik društva ili kako već? Kada to dobije obrise pravnog posla, što znači da on prima nešto kao protiv činidbu, da li je to novac, da li su to robe ili usluge, svejedno je, on obavlja delatnost i on mora biti registrovan za obavljanje delatnosti. Druga strana je ako neko obavlja nešto u smislu hobija. Kada ne dobija ništa za uzvrat, nego u svoje slobodno vreme, razumete? A ovo deluje kao hobi, Veselina, je li ovo kao hobi ili pošto ti nemaš poslodavca, je li tako? Jel očekuješ sad da ti inspekcija zakuca na vrat? Pa može, slobodno, ja nemam šta da krijem. Ja se u ovoj situaciji ni Boga ne plašim, a to mi je najbitnije. I imam, ne da imam hrabrosti, nego mogu svakoga u oči da pogledam, jer ja znam ko sam ja. Ti prijatelji koji sad ovo gledaju znaju ko sam ja. Ja nemam čega da se stidim, nemam zašta. Ja sam ovo počeo iz ljubavi i godinama sam radio, kako da se izrazim, ne pro bono, jer mi novac nikad nije ni prolazio kroz glavu. I boli me to što ti ljudi me sad optužuju da ja manipulišem masom i tražim od ljudi, čoveče, pa ja sam ovde aktivno snimam 7 godina. Zar stvarno misliš da to ne bih ranije uradio, da sam takav, da je moje biće takvo? Ali prosto nije i ovde ja ne mogu da polemišem o nekim stvarima, osim da kažem da neko ima neku ličnu agendu protiv mene. I to je okej. Ja se ne mogu svakom svideti, kao što se ni meni neko ne sviđa, ali nikada neću ničim izazvan napraviti lažni nalog, oduzeti sopstveno vreme, ići pisati laži, klevete i tako gnusne izjave, naslove. To je meni stvarno poražavajuće. Ne, evo kada je došlo do momenta, ljudi su se odazvali tome, rekao si da ste skupili, to jest da su oni uplatili, niste skupili, dakle oni su uplatili neku određenu svotu novca već, da li su uplaćivali po 1 evro više, kako ko može? Ne, jedan, ja, tri, Ana, 7 ili kako je to bilo? Nije tajna. Koliko su se ljudi odazvali? Koliko ljudi kao odazvali? To je upravo i bio problem, jer ja ništa nisam očekivao. I kada sam video da mi se telefon osijava od donacija, ja sam prosto morao da se zahvalim tim ljudima, jer stvarno to nisam očekivao, niti tražio. Ja nikoga nisam molio. Da li to možemo da shvatimo? Da li su kognitivne sposobnosti pojedinaca dovoljno jake da shvate to? Ja ništa ni od koga tražio nisam. I kada su počele da stižu donacije, ja gledam, o Bože, počnem da se tresem, rekao, ako se ovo stvarno desi, ja nemam krov nad glavom, ja ovo planiram od kad znam za sebe, ja nemam nigde da se vratim, da li vi to znam, ja nemam ništa, ali to nije ni bitno sad, nego gledam, rekao, ljudi, hvala vam od srca do neba i nazad, zahvaljivao sam se tu i mislim da su se za to uhvatili, jer prosto ne mogu da veruju i projektuju svoje nesigurnosti i zlobu, da ljudi u tolikom broju žele meni da pomognu. Te donacije... Mnogi su te krivili za to što među tvojim pratiocima navodno ima mnogo dece. Ma kakve dece, gde je dokaz? Imamo, hvala Bogu, tehnologija je dostigla vrhunac. Ja sam to i objavio. Sve dokaze imate na mom Instagramu. Vidi se tačna brojka, ciljna grupa, ko, kad, zašto i koga prati. 5,1 ili 2-3% su deca od 9 do 14, 17 godina. Pojma nemam. Ja više imam ciljne grupe od 65+. Od 65+, pa što vam to govori? Ana, i kada, evo, neku određenu svotu su ljudi uplatili, donirali, i da li taj novac mora da se oporezuje?
da li sve to mora da se oporezi? Jel mu savjetujete da se on registruje sad kao preduzetnik i da na kraju treba uplati neki porez? Pa ne mogu ništa da ga posavjetujem. Ovo što čujem nije dovoljno da bih ja nekoga nešto savjetovala. Tako da sve se oporezuje, to moramo da shvatimo. Sve smo dužni da prijavimo poreskoj upravi. A na poreskoj upravi je da li postoje neki razlozi da se lice oslobodi od plaćanja poreza. Dakle, obaveza poreske prijave, podnošenja poreske prijave postoji na svakome od nas. Da li će to biti porez na poklon u procentu od 2,5% ili porez na dohodak građana od 20%, to je na poreskoj upravi. Zavisi od svote novca? Ne, to zavisi od ove prirode posla o kojoj sam vam govorila. Koliko ti novca još fali da kupiš stan? Pa mnogo, pa nismo mi ni stigli. Nemamo ni šesnaestinu toga. Jeste veoma velikodušna svota novca od tih ljudi jer se uplaćuje po evro, pa sad kad saberem ja koliko je tu ljudi uplatilo, to je jedan ogroman broj ljudi. I meni je, ljudi, hvala vam još jednom na svemu, ali eto, zamolio bih vas da prestanete, da ne stajemo na žulj nekim ljudima, jer jednostavno uspeh boli jako. I meni je žao zbog toga, a i ovim putem bih apelovao da se pošalje poruka sa sadržajem 165 na 3030, da se pomogne jednom našem prijatelju. I tužno mi je, ali ovo je odraz naše kulture i naše svesti. Dobro, možda i deo novca možda iskoristiš i za pomoć. Ja sam se i obavezao. Kao što i mi uvek apelujemo na sve. Ja sam se i obavezao, ali nekako je taj deo promakao ljudima. Hvala ti mnogo što si bio. Hvala vama na prilici. Priču. Ana, hvala mnogo što ste nam pojasnili ispravnog ugla kako šta sve funkcioniše. Nema čemu.